Došao u Beogradu, neki razvoj događaja, vidim da je Suzavac, čini mi se, bačen. Jelena Glušac je bila u kadru, ali nadam se da su dobro. Dakle, vidjeli smo još jednom taj kadar. Jelena, ako može uopšte da govori u ovom trenutku, dok se udalje, pretpostavljam, od ovog ulaza. Da, Saša, ispaljene su velike, velike količine Suzavca. U ovom trenutku vidiš da uopšte nema više ljudi na samom ulazu. Sad dobro možeš da vidiš i ove stepenice, to je zbog toga što su ljudi u prethodnih 15 minuta bez prestanka gađali sva vrata, prozore. Jelena, ako ne možeš da... Znači, aha, da, vidimo. Kamen je iz kaldrme, izuzetno je teško. Naravno, tako da su razbijeni sada već skoro svi prozori na samoj skupštini i ovo traje sada već nekih 15 minuta bez prestanka. Tako da je policija reagovala velikom količinom suzavca. I vidite sada koliko je masa morala da se rastera s obzirom na to da ne može uopšte da se diše. Mogli smo da pretpostavimo da će situacija ovako da eskalira s obzirom na to da je trajala bez prestanka, da se sve svodilo na to da se grupe pojedinaca zaleću u vrata skupštine motkama, da gađaju kamenjem različitim predmetima i da policija na takve napade odgovara suzavcem kada je ta salva postala vrlo aktivna i kada su ljudi počeli da bez prestanka tim ogromnim kamenjem gađaju vrata i sve prozore okolo. Policija, kažem, reagovala ovim velikim količinama suzavca. Vidite sada koliko je rastarala ove ljude, to vam govori o toj količini. Dakle, s obzirom na to da nema nekog jasnog plana šta se radi u ovakvoj situaciji, dakle, ne vidimo ni predstavnike opozicije. Čuli smo Srđana Milivojevića skoro, koji je rekao da su oni spremni, da su političari koalicije protiv nasilja spremni da razgovaraju sa nekim iz vlasti u narednih sat vremena. Međutim, vi možete po reakcijama zapravo vlasti da vidite da nema govora ni o kakvim razgovorima, već da je policiji rečeno da se suzdrži od reakcija, osim ukoliko nije, jel tako, na ovaj način isprovocirana. Evo sad oni prskaju suzavcem i onu jednu ženu koja stoji sama tamo na stepenicama. Dakle, sada se apsolutno reaguje suzavcem na bilo šta i na bilo koga ko stoji. Evo, vidite, u tom prostoru. Znači, ova žena ništa ne radi, ali je isprskana suzavcem zato što je stala tamo. I ovi ljudi, ko što vidite, su isprskani, ne vide uopšte gde se kreću, pa ni ona sad. Tako da je ovo ta situacija, ja sada više zaista ne znam gde su predstavnici opozicije, kakav im je plan, osim toga što su tražili ljudi da ostanu ovde. Vidimo da je situacija sve više ide u nasilje, ne možemo nikako drugačije sada više ovo nazvati. Ovo, dakle, više nije protestni skup. Vidimo potpuno razrušena stakla. Evo vidite čoveka koji ubacuje kocku iz kaldrme u prozor.